je ovo sad previše. Ali društvo neki prikaz. Društvo sam previše. Ono sad uključeno. Ne, mora biti Marks i kuće. Pa moći to. Ne, moram. Može tako da stane. Ili da na ovo, ovdje može ti je lakše. Troško? Staj u dva. Staj, ovaj, ovi staj. Da, evo. Ovo je ono za potrebno. Pogledajš. Igore, e, to je dobro. Ajde, ja se htio dođeti. Daj još jedno posto. Ovo mi moraju biti jako sa tim. Daj posto. A to treba? Tako ide, jel? Da. Samo što posle mora voda da ide. Ali ide voda.